U ovoj 2021. godini, nažalost, imali smo veliki poremećaj na tržištu materijala i energije. Vodovodne cevi su poskupele od 59% do čak 202, zavisno od profila. Nešto slično je kada su u pitanju kamenicilne cevi, a to je materijal koji mi bukvalno svakodnevno koristimo, posebno kada su u pitanju investicije. Gorivo je, bar od 1. januara ove godine do oktobra, poskupilo za preko 20%, a električna energija negde za 2,5 puta. Doduše, ovaj cenovnik za električnu energiju je odložen za mesec dana, ali to svakako utiče i na naše planove za sledeću godinu. Upravo zato smo bili primorani da korigujemo cenu usluga kada je u pitanju voda i kanalizacija za 7% i, nažalost, to je bilo neminovno, ali čak i sa ovom cenom i sa ovim povećanjem, Pirot će imati, kada je u pitanju cena vode, odnosno usluga vode i kanalizacije, to će biti među najnižima u Srbiji, osim možda nekih sela ili nekih varošica kada su u pitanju ove cene. Svakako da je ovo uticalo i na naš plan investicije, iako smo mi pokušali da taj nivo investicija zadržimo na prethodne godine. Znači, investicije za 2022. godinu su predviđene u iznosu od 41 milijuna dinara. Ono što namjeravamo da radimo, to je opet 15 milijuna dinara izdvajanja za zamenu vodovodne mreže u gradu. Spisak ulica ćemo utanačiti u dogovoru s direkcijom za izgradnju grada Pirota, kako bi kasnije te ulice bile sanirane i asfaltirane. Za intervencije, ono što za zamenu vodovodne mreže u selima, predviđeno je 10 milijuna dinara. Pritom, hoćemo da radimo pre svega na relaciji Krupac, Veliko selo, potpuno zamena vodovodne mreže. Tu smo letos imali problema i želimo, kao što se tiče Krupca i Velikog sela, eliminišemo te probleme od ovog leta. Takođe, u našim planovima će biti i spajanje na gradsku mrežu Poljske, Ržane i Trnjane. Opet, u slučaju nekih velikih suša i poremeća u vodosnabdevanju, želimo da više vode ostavimo za ovo ostalo selo, znači za Krupac, za Veliko selo, za Veliki Mali Ivanovac. U našem planu za sledeću godinu, kada su sela u pitanju, i 3,5 miliona dinara za rešavanje vodosnabdevanja u selu Jabotina. Predviđeno je završetak projekta dokumentacije i izgradnje kaptaže, kako bi tamo uspeli da rešimo vodosnabdevanje. Selo Jabotina je možda trenutno i najugroženije kada je u pitanju vodosnabdevanja. Kanalizacija, predviđena je 4 miliona dinara za sledeću godinu, pre svega završetak kanalizacije u selu Izvor. Najveći deo je tamo već urađen, preko 120 priključaka na kanalizaciju urađeno, ali ostali su delovi sela Izvor nezavršeni i to će nam biti prioritet za sledeću godinu. Naravno, kada je kanalizacija u pitanju, imamo još nekoliko intervencija, naselje Đera, možda neki stotinak metara kanalizacije treba da se doradi, rekonstrukcija kanalizacije u ulici 8. septembar i verovatno će se pojaviti još neki problem, ali kažem, ovo je sada naš plan za sledeću godinu i novac koji smo opredelili za te namene.